Pa pričate ti, Marko, sad? Da, da. Sve normalno. Pa, ono, ništa sad previše, ali normalno. Znam, ja sam pričala sa njim ovdje kad je bila žurka. Objasnila mu sve, rekao možemo pričamo, jer ovo što nismo pričali. Pa sam tebi možda previše sviđao, pa kad su te pitali novinari, pa si ti zato rekla da se dopisuješ s njim. Ma ne, to su znali, ja... Ne, meni su na Instagramu, ono, live i to. Ovo je da bude izdaje. Pitali su mi kako ti se sviđa starih za drugara. Ja sam samo Marko, zato što meni on stvarno prelep. Pa da, da nisi izabrao nekog, onda bi bilo neće da kaže, ko zna ko je, nagađali bi. I onda kad sam bila i u karantinu, ovaj novinar me pita za njega, jer su već mene povezali sa njim preko live-a i preko Instagrama. I on me pita za njega, kao, ja se čuo s Markom, vamo tamo, jer nismo se čuli 2-3 dana, jer nismo stvarno. I on kaže, kao, čuo sam se ja, pre 1,5 dan, tako nešto, kao, mnogo mi je dobar drug. Kao, rekao mi da mu se sviđaš i da se čujete. Rekao, nemam pojma, nisam se čula sa njim, sad ću mu napišem gdje si ljubavi. Ja mu napišem gdje si ljubavi. Kaže, mogu da vidim šta si dopisivala, možeš. Jer u porukama nema ništa, samo ko će koga da bude ako on uđe i tako. Bez veze. Nema ni, no, ono sad neka perverzija. Znači ti nisi uzela slika i postala, nego si spontano pokazala. Da, da. Zašto ti se tako ne objasniš? Pa ja sam rekla, ja sam to rekla i njemu. Pa da, kad pričaš za stolom, ti ispričaš nešto, sad ti mu nema. I tu porukama, znači, niti muvanje neko, ništa, nego ako on uđe, ja ga napinjem da mi kaže kad će da uđe, da li će da uđe, ko će koga da budi, i to je to, nema ništa sad. Pitao me za dete, da li imam dete, kao što pričaju, to je to. Ništa sad, nešto, pretjerano, ono. I on mi kaže, kao, mislim da je Marko već... Šta? Ona ne zna da se snađe za stolom, pa sad što mi priča je nešto sasvim drugo od onog što ona izlupeta se tamo kad je pitala. Znaš kad sam iskapirao? Sinoć kad je ustala, kad je pričala, tu sam iskapirao da ona nema lošu dušu, nego da je pogubljena i da je ona novinarima uopšte nije poslala. Nije poslala poruke novinarima. Nego znaš ono kad si u karantinu, jesi bio nekad, pa ti dolazi novinar da ti uradi... Znam ja, ajde, ajde na foru. Da, na foru, na hvata ona, mislim, klinka, je nebitno što ima dete, ali ona dete. Da, nisi ti loša, znaš ono, nego zaigrala si se s tom glupošću i sad ploviš svoje. Ali nisam ja planirala njega nešto da... Ne, gledaj, Marisalek, ti si zanimljivo, vidiš, vole te ljudi napolju, znaš ovo ono, budi svoje, fure svoju priču, ne ide ti s njim, ima brate lepih momaka, polako, možda se zaljubiš, možda ne, nemoj da siliš. Budi ti, ti, cool si, eto, to je to. A dobro, sad ako je se svidio Šajor, zatvoren prostor, podarila sujeta, pa, znaš da. Kako ide, pa sad ona još više umislila nego što jeste. A Mića, gledajte ono što, ako neće da spopada, dečka kad neće, ima da ga... Tu ja ga nijedam, to nekako nisam spopadala ovdje. Ne, počet ćeš da ga nerviraš, znam da. Ja kad je, sećaš ona, mala ona... Sećam se, Monike, i ti si prvo fino, fino, onda krenuo da je vređaš. Da. Nije bilo dobro, ispala posle nedelju dana. A ja njega uopšte ovako ne... I šla kod drogirana po kući. Ne, uopšte mu se ne braćamo ovako, ono što pregovaramo, to je to, ali ja... Pokušat ću da... Generalno, tebe niko ne može zabraniti. Da ti ali ja samo hoću da pokušam da on dobije, da opet imam njegovo povjerenje, razumeš? Ne ovako baš im briga, nego samo da vam pokažem da nisam dobro radila sa lošom namjerom. I to novinar mi kaže kao, nisam se čuo sa njim 1,5 dan, ja mislim da on već u karantinu. I taj dan sam saznala da on ulazi. Do tada nisam znala da 100% ulazi 9. Znala sam da hoće, ali nisam znala kad. Jer on mi je rekao kao, ne znam 100% da li ulazim 9. I to je bilo to. Ja sad ne mogu da pravim priču neko jer ne znam kog datuma ulazi tačno. Može onda uđe za pola godine. Da. Šta ja mogu da pravim priču za pola godine? Meni će da izbacite za pola godine ako samo ćutim. Kapiraš? I onda su napravili stvarno nešto što nije. Ali nema veze. Evo karantinu, vidjela se smo svi bili podključeni. Šta može da se uradi tamo? Ništa. Pa ne može. Ja ne znam što me napada i za to što smo na prozoru pričali, pevali, to je neka pirata. Da, znam, ja sam vas utišavala jednu večer. Ja sam pevala celu noć. Tako da ne znam. Ovdje s čim staneš sa nekom muškom osobom da pričaš, odmah... Znaš šta, moraš da pričaš malo preciznije i razgovetnije. One crni naš. Da ti Milan ne postavlja pitanja, nego da ti pričaš tečno. Sinoć kad je bila vezana i ta tema za tog bivšeg muža, mislim, zvaćemo ga muž, živjela s njim. Za dete i to, ti se zbuniš, on ti izvlači reči. Pa zbuni me oni, zato što svi ovim pitaju kao, znaš koji je otac deteta, šami se smeje kao, ne valjaju dobri momci. Ajde, pustite me da završim kako ja hoću, nego oni svi na mene odmah. Ja nisam rekla da ne valjaju dobre osobe, nego... Eto, pričamo nešto. Nego rekla sam da
ti verovatno vezi hoćeš da imaš dečka koji ima svoje ja. Ne da ti budeš muško umjesto njega. Da. Ne planiram da ja budem muško i da on meni plače, da on mene moli, da... Prate, budi muško, kako ti kažeš, nek tako bude, a ne ja. I zbog toga sam raskinula sa njima, ne zato što je on bio dobar. Ja sam se posle toga pomirila sa njim. Nije normalno i raskidati. Po meni nije normalno da se ti udaš sa 16 koliko se ti udaš, tačno da odeš kod momka, ali da raskineš s momkom, da ih promeniš i 10, normalno mi je. Dok ne pronađeš onog ko ti odgovara, dok ne sazriš. Ma ja sam posle veze s ovim što imam dete sa njim, ja sam se pomirila s ovim bivšim prvim. Da? Tu su mi dva dečka. On je meni sve oprostio. Stvarno? Da, i do pre 3 meseca smo bili zajedno. Ozbiljno? Da, da. Bio je sad. Znači još 2 godine nakon toga? Da. Baš dugo. Bio je iz mene dok sam bila trudna i... Sve sam. Koja godišta? 2000. Njemu je bilo... Baš mi je bilo teško. Bio je iz mene. 2003. Drugo. Drugo? Tako da ne može nikom mi kaže nešto. To su mi dve veze kakve god bile. Ali taj dečko Stefan, imamo ti to baš zajedno, vidiš. Predobar je. I onda sam kapirala da je bolje da je dobar, tako nego da me neko maltretira i bije. Mislim, ne da me bije, bili smo se, ali to je svakako nasilje. Ti si baš iz Kruševca ili iz nekog sela tu? Bila voda, ali živimo u Kruševcu. Ima snimak, ona američka vizija, ona je crnac,